Zdravo ljudi, došli u novu epizodu. Danas ćemo da igramo Trollface. Ako neko može primiti tamo dole u ćošku 2 sata ujutru. What the fuck, ne znam zašto sam imao ovo 2 sata ujutru. Zato što vidio sam da nam se svidjela prošla epizoda Trollface, pa ću imati opet samo ću od prvog do danjeg. I ovo, next level, aha. Jebati mater, naravno. Koji troll, svaka tiče. Plavi ili crveni? What the fuck? Šta? Ljudi, ja obično ne budem ovoliko tih, ali ipak moram. Stvarno. Ne. Ovo to ženski. Dobro, moram što? Oooo! Nije teže klikalo. Zašto mogu klikati? Ugušit će se. Mislim da se mora nešto klikati prašta se. To. Ne. To može. Evo ga džuska se gasi. Ljudi, sutra ujutru snimamo drugu epizodu Trollface-a. Ne zaboravite, ako neko me nije čuo, tek je 2 sata ujutru i ja moram budem tih da ne probudim ih, i moram se da ne probudim moje roditelje i moram se... Čekaj, kako sam prešla na ovo? Ladno nisam ni gledao prešla. Šta ovo imao? Stvarno. To je bilo ovako. What the fuck? Reći, šta da mu radim? Da mu uzmem. Kad tako nešto rekao. Ajde, do finiša stigli. To je to, mislim da ću da... Znao sam da sam se pomerio tamo, mislim da bi se nešto... Jo, znam! Idem slovno. Ta-na-na, ovo nije troll. Tako bez veze namjerno je to stavljeno kao da te trolla, zato kao će te ubiti. Troll. Eto ga. Dobro. Koja su... Telefon opozem. Ubij me. Dobro. Ubij me taj neki. O! Šta? What the fuck? Samo sam zločino klikao i da sam još neku dugme. Ali to kada nisam opet onaj papir. Evo koji ti, ovo je neki troll, samo... Treba te... A jebem ti materi. Au! Troll glitch. Fuck you. Ajde opet. Fuck. Ajde sad troll glitch. Volim ovaj troll glitch. I znam da ponekad imaju takve glitchovi onako... Ko će neko da znam. Eto ga. Da, treba se da... O! I sada gore. A da, pipira se. Što sam tako brzo? Jebote. Opet je dotekao. Ali nemojte da... Znači... Samo. Aha. Se ne trpite. Što da?
stvarno. Ja sam vidio dole dugme. Ne. What the fuck? Ja nemam pojma nikako. Znam što će se desi. Evo, samo bi idiot nastavno. Pazite se dobro. Znam tačno što će se desiti. Treba ovo sve isklikćem. A neću vam kažem, tačno znam šta treba ovo desiti. I sad da vidite. Pa so. O! Au! Koji troll. Neću ništa da pijem, zato što mislim da će ovdje neki da vidim. Evo, vidim ja sam. Da li ima neki. Što ovo? Mislim da sam provalila. Ovo treba sve ovo što je nasmijeno. Moram sve ove koji se smeju. Oooo. Gledajte ovo sve. Ali je to troll neki. Ne, treba sam ovo da kliknem. Jo, mislim da znam šta će tačno bude na zadnje. Na zadnje ko neću smeti da skočim u srću. Znaš što će mi se desiti ako budem skočio? Evo ne diram. Da sam skočio sagu. Evo, ladno sam znao. Jedan tajni 13. Fuck you. Mrazim. Joooo, shvatam. Ali sam provalio. To klikti jes, dobro. Dati ovolike games. I to playa game waiting group. Kako je rekao, no, playa game. Prešao sam level, prešao sam troll face, šao sam troll face. Ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Evo ću još jedno ću kažem, ali bez veze. 2 sata ujutru. 2 sata ujutru ja ovo snimam. I dobro, ljudi, mislim da je to. Onda epizode sutra ujutru. Se pripremate zato što će izađe još jedna epizoda Trollface. I valjda će da izađe, znači preksutra će izaći ti valjda nova part 3, ono gdje smo kriminalac koji beže iz zatvora. Zato vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!